Već od septembra polako počinju da se pune špajzi i podrumi mnogih naših sugrađana sa teglama raznovrsne zimnice. Veliki broj domaćica kreće sa slatkim programom, a onda polako prelaze na kupovinu paprike, krastavčića, kupusa i svega onoga što je neophodno da se nađe na trpezi u zimskom vremenskom periodu. U razgovoru sa prodavcima koji drže tezge na Poškoj pijaci saznali smo da se cene nisu mnogo razlikovale u odnosu na prošlu godinu i da je kupovna moć naših sugrađana otprilike ostala ista kao i prethodne godine. Ja sam predstavnik proizvođača Bukića Dojka i cveća i njegovog povrća. Znači, povrće mu ništa nije skuplje nego što je bilo. Kupus jeste malo poskupeo, ali je velika razlika u vremenu bila. Prošle godine i ove godine bila je ove godine suša, bilo je i hladno vreme, tako da je zbog toga kupus i malo skuplji. Paprika nije bila skupa, 120-130 dinara, ali moj vrh paprika, holandski kaptur, kratka devetka, zaista prelepe paprike. Ajvar je se ostavljao, evo malo pre sam imala potrošača koji traži 10 kutija, treba mu za ajvar ponovo. Paprika je još malo zelena, treba malo da stane da pocrveni, s obzirom kako je vreme, potrajeće može na 7-8 dana da bi to crvenilo. Kupovna moć je bila ekstra, ja sam pre zadovoljna, ujedno mi je tu i jesenji program i hrizanteme prodajem, tako da imam i brokoli, karfiol, sve to njegov proizvod, neprskane kupus, neprskan karfiol, mislim to se potrošači uverili, zato ga je toliko i prodajem. Hrizanteme su mi trenutno sve na akciji, znači sad 150 dinara, male 80, ove krupno cvetne su 200 dinara, nema ih još mnogo, još malo, ja se nadam da će to uskoro i to da se završi za jedno 10-15 dana dok prođe Mitrovdan. Eto, samo neka potraje malo lepog vremena i bit će ekstra. Pa bila je opet dobra kupovna moć, ali bila je suša velika. Teško je bilo podgajiti sve. Imali smo kupinu, malinu, sve smo morali da zaljevamo, kupus. Imala sam kupus, ja mislim da nije bio lepši na pijacu. Davala sam po 60-70 dinara. To je skupo, ali kilogram đubriva je 85-6 dinara. Pa ti vidi moć kakva je. A recite mi, naši sugrađani, što oni sad trenutno kupuju? Kupuju, ne više kupu se kupuje. Sad paprika je stala već, samo uzmem i po kesu koliko za sastave s belim lukom i duprže, ništa drugo. A kupus je glavni sad aktuelan. Ali ga nema malo. Malo. Da li je to razlika što je ove godine iskočila cena kupusa? Razlika je zato što je suša velika bila, sadili ljudi i ono se bila vrućina velika, nisu zalili i osušilo se. Mora sve da se vodi račun šta se radi i kako se radi. Ako ne uradiš dobro, nemaš ništa. A ja sam uradila dobro, posadila kupus, ja i taman došla kući, kiša udarila, zalila i kuća šlepše je. Što se našeg domaćica tiče, vreme za spremanje zimnice već polako prolazi. Ajvar, kiseli krastavčići, paradajz, paprika, šarena, salata već su ostavljeni. A ono što je preostalo još da se ostavi je turšija i kiseli kupus. Po rečima naših domaćica, cena kupusa u odnosu na prošlu godinu je skočila, pa će neki ove godine preskočiti da uživaju u gurmanskim specijalitetima kao što su podvarak i sarma. Katastrofa za penzionere, a inače cene su dobre. Šta će, moraju ljudi živjeti od nečega. Ali penzije male i ne možeš ostaviti. Šta ste danas krenuli da kupite? Pa kupus sam htjela za kiselt, ali izgleda da ga neću kupiti. Da li ste ostavili ajvar? Ajvar jesam, paradajz, sok jesam, koju papriku i eto, to što se moglo. Što se tiče zimnice, stavila sam sve pomalo. Sve pomalo, kupus još nisam, ali bit će i toga. Znači, ajvar je gotov? Ajvar je gotov, paprika je gotova, salate su gotove, vodnja je gotova, sve smo stavili. A recite mi, cena je se razlika u odnosu na prošlu godinu? Da, i to baš velika razlika. Prošle godine je kupus bio 28 dinara, a sada je 60 dinara. Ovde, što se tiče Požege. Imale su penzije, ja sama, krompir sam samo kupila, eto. Nisam ništa, još. Ove godine znači nema ajvara, nema kupusa? Nema. Dobro, kupus ću kupiti. Ne znam za razliku. Ostavila sam samo papriku pečenu, a planiram da kiselim kupus. Sve u svemu, koji još uvijek nije ostavio zimnicu, imaće još malo vremena da razmisli i uhvati poslednji voz do Mitrovdana, kada nas očekuje poslednji vašar u ovoj godini u našem gradu. To će ujedno biti i poslednja prilika za kupovinu kupusa, karfiola, pa verovatno i paprike.
Pijac će ostati i dalje da radi, ali malobrojne tezge će biti popunjene proizvodima kao što su sir, kajmak, jaja. Veću gužvu na pijacu koju će činiti prodavci, ali i kupci, morat će da sačeka proleće i lepo vreme kada će pijac ponovo postati mesto ponude i potražnje kao i dugih razgovora između starih poznanika.